Vamos, Skipper. Maksime, tata radi. Igraćemo se za pola sata, okej? Tata, donosim ti doručak. Pitam se ko još doručkuje u ovo vreme. Otkud ove silne igračke na tvom stolu? Ma, Maksim hoće da ide u botaničku baštu. Misliš, zoološki vrt? E, baš to i mislim. Znam, ostatak dana provešćemo u zoološkom vrtu. O, ja sam mislio da mi zoološki vrt već imamo kod kuće. A ne. Maksim i paptičicu, ptičicu, ptičicu. Maksim i paptičicu i malu ribicu. Maksim ima ribicu, ribicu, ribicu. Maksim ima ribicu i malu tigricu. Maksim ima mašicu, mašicu, mašicu. Maksim ima mašicu i malu prosicu. Idemo da vidimo slona, žirafu, lava i sve druge životinje koje žive u divljini i ne mogu se pripitomiti. Može, idemo! Vidi, žirafa! Vidi, slon! Vidi, Nata! Jao, Nato, baš se nismo odavno videle. Tata, krenite ti, Maksim. Ja ću vas stići. Ali, ti znaš da ja ne znam šta da radim sa životinjama koje nisu Maša. Baš lepo izgledaš. Maksime! Maksime! Jedan, dva, tri... Maksime! Maksime! Moja kapa! Maksime! Dođi kod tate, nemoj da se kriješ! Ide mama! Naljutit će se ako nas ne vidi zajedno! Juhu! Želiš kakice? Maksime, u zoološkom vrtu je strogo zabranjeno hraniti životinje. Ćao, lave! Mama, vidio sam lava, žirafu, slona, medu, majmunče, foku. Sve životinje sam pozdravio i one su pozdravile mene. Kako si ti pametan i poslušan, dečak. Važi na to, vidimo se. A gde je tata? Evo me. Tata, jesi li video sovu kako mi je namignula? Jesam. Maksime, zašto si pobegao, tate? Mislim da je tata jedan veliki, neposlušni dečak. Jeli, tata, da li je Maksim video lisice? Jeste. Nisam! Ajde, idemo. Maksime, da te pita tata nešto. Da li znaš šta dobijemo kada pomešamo zeca i konja? Ne. Zekonju. Ne zbunjuj, dete. Bio je ovo divan dan proveden sa životinjama. Životinje su važne, koliko i ljudi. Treba ih čuvati i ne treba ih dirati. Tako je, mama. Mahni Maksime za ovrtu, pa da krećemo kući. Baš kao i ti, Maksime, i životinje idu na spavanje. Možemo im poželeti laku noć. Zdravo, životinje! Lepo spavajte i sanjite. Vidimo se uskoro!